Poslednjih nedelja sreo sam dosta novih ljudi i doživeo toliko toga lepog. I nije mi prvi put. I na kraju, kada se vratim kući u Srbiju, a vratio sam se danas, uvek isti osjećaj da nemam sa kim to da podelim. Pozovem najbliže, pitaju kako je bilo, kažem dobro. I to je to. Kao da ih dalje ne zanima, menjamo temu. Pozovem neke prijatelje, pitaju kako je bilo. Kažem, super. I to je to. Kao da ih dalje ne zanima, menja se tema kao da je sve to ništa. I verovatno i jeste u njihovim očima. I koliko god da sam prepun utisaka, čeka me uvek ista ona praznina kada nemaš sa kim da podeliš ni ono dobro, najbolje, a tek zlo. Valjda zato toliko tragam za onima koji neće olako preći preko mog svega, koji razumeju, osjećaju. I nekad se duboko postidim pred svim tim ljudima što imam toliku potrebu da im se ispovedam, otvaram dušu, a da tako malo znam o njima umjesto da to radim sa najbližima, koji mi to ne daju, da se otvorim, oslobodim i pustim reči da poteku. Nekad toliko ne znaju o meni, ni ko sam, ni gde sam, ništa. Samo praznina i isti onaj tupi pogled, nesposoban da vidi dublje, dalje. I glupi, besmisleni komentari. Zašto su takvi? Da li i ja treba da budem takav? Da ne idem nigde, da ne srećem nikoga, u večito istom krugu u kome se ne dešava ništa. Nekad mi se čini da sam svuda bio srećniji, osim tamo gde najviše pripadam. A toliko toga imam za reći. A toliko malo onih iz mog pravog života koji to žele da čuju. Kada me pitaju odakle takva inspiracija, talenat, uvek kažem isto, iz osjećaja za nemarnosti, najbližih prema meni i sredine. Nisam nikako mogao da progovorim sa njima, nisam ih zanimao. Jedino što mi je preostalo to je da progovorim sa sobom. Nedavno sam par dana proveo sa poznanikom na jednom putovanju. Ništa me nije pitao, na pokušaj razgovora hladno odgovorio. Samo je terao svoje, bez i najmanje želje da bilo šta podeli sa mnom. A duša prazna i tek koja reč koju bi rekli. Kao da smo bili osuđeni jedno na drugo i svaka samoća bi mi bolje pala od takvog društva. Koji dan posle me okružilo bezbroj ljudi i svi su želeli nešto da me pitaju, kažu, zašto biramo one koji ne vide nas u nama, nego gledaju kroz nas, kao da smo zid, predmet, tu smo, pred njima, a ne postojimo. Zato mi je lakše da otvorim dušu pred bezbroj nepoznatih ljudi, kao danas u ovom tekstu, nego pred nekim bliskim. Ko ne vidi to u meni, niti želi da čuje, sasluša, osjeti. To boli. Ne udarci iz daleka, nego banalnost najbližih. Zato pišem. Zato što moja duša nije našla pravog sagovornika i jedino joj ostaje pisanje. Kada neko čuje tamo negde i vraća mi veru u život, ljude, da sam ih tražio samo u svom dvorištu, nikada dalje ne bih ni otišao iz njega,
ostao bih tu zauvek, zaključan, zarobljen, uveren da je to život. Srećom nije. Uverio sam se u to 1000 puta i hvala svima onima koji su me uverili da postoji i nešto drugo, da postoje i neki drugi ljudi, a ne samo oni za koje smo osuđeni.